Dečija nedelja, tradicionalna manifestacija koja se održava svake godine u prvoj nedelji oktobra. Najznačajniji je nacionalni događaj posvećen deci. Tokom ovog perioda deca širom Srbije su u potpunosti uključena u različite programe Dečije nedelje, gde im se pruža prilika da iskažu svoje brojne talente, sposobnosti i veštine i budu važni akteri društvenog života. Mališani predškolske ustanove Paša i Nataša, njih 300 koliko ih trenutno boravi ovde, svojim bogatim programom koji su spremali zajedno sa svojim vaspitačima, uspeli su da nam dočaraju svu lepotu ovog za njih veoma važnog događaja. Juče smo u našoj ustanovi imali dan muzike, gde su deca muzičkim igrama i pesmom u predškolskoj ustanovi obeležili taj dan. Danas je tradicionalno maskenbal, gde su deca sa svojim roditeljima i vaspitačima pripremili maske i šetali smo kroz grad. Sutra je dan za akciju darivanja drug drugu, četvrtak dečija prava i poseta predsedniku opštine i petak imamo likovne aktivnosti gde će predškolci imati radionicu na temu Koračamo zajedno ka jednakosti. Ovogodišnji slogan Dečije nedelje je Veliko srce dece Srbije i sve je podređeno unapređenju zdravog, podsticajnog i bezbednog okruženja u kojem deca borave i razvijaju svoje potencijale. Pokrovitelj ove manifestacije je Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju.